Direkcija za planiranje i izgradnju po nalogu opštine Vrnjačka Banja uradila je idejno rešenje tezge koja bi u maju trebalo da se nađe na Vrnjačkoj promenadi. Direkcija za planiranje i izgradnju uradila, kao što ste rekli, idejno rešenje. Mi smo to radili pre nove godine. Pa, da kažem, nekoliko radnih dana uz konsultaciju i sa lokalnom samoupravom i sa ljudima koji su na promenadi. Došli smo do nekog rešenja kojim naš predlog je uvažio, da kažem, sve te sugestije koje smo imali, tako da su to sve prosledili javnom preduzeću Borjak na dalju izradu, znači oko tih stolarskih detalja pre svega. Vi ste i snimili naš predlog, da kažem, naš nacrt idejnog rešenja. Imaćete priliku, ona je već izvedena, imaćete priliku i da vidite danas kako ta tezga izgleda uživo. Oni su imali, znači Borjak i njihovi stoli su imali neka svoja posle rešenja koje su oni uneli. Koliko ja znam, tezga je oformljena sad u nekoj bezbornim sandolinom. Verovatno ćemo posle doneti rešenje u kojoj će ona boji biti. Znači neće ostati ovo rešenje, izabrat ćemo boju. Da li ste pri izradi idejnog rešenja tezge vodili računa da bude u duhu Vrnjačke Banje? Pa kažem, vodili smo računa, čim je tezga tipska, samim ti što će biti tipske tezge, neće više sad izgledati, neće neka štrčati, sad neko radi neku čeličnu, neku drvenu, kad se to sve uniformiše, onda to samim tim je već drugačiji izgled banje. Druga stvar, ona je od prirodnog materijala, ona je od drveta. Tako da isto, znači sve što je od drveta, to je prirodni materijal koji jednostavno samim tim je tradicionalni u duhu Vrnjačke Banje. Koliko kvadrata će da zauzima ova tezga? Pa gledajte, tezga sama se uklapa u već onaj prostor koji jeste. Ona je sad 80 puta 160, sam kad se zatvori. Kad se otvori, ona zauzima neku veću površinu, tako da je tezge su neki prostor za tezgu je zadržan 1 puta 2 metra i 1 metar između tezge. Da li će biti pravljene i dvojne tezge? Imamo i takav zahtev od građana za dvojnu tezgu i izaći ćemo i susret, ali vidjet ćemo koliko će to komada biti, koliko ima želja, tako će ta dvojna tezga biti po ovom, da kažem, neće to bude neka drugačija tezga, nego tezga koja će da bude samo šira, da kažem, od ove